ekipa. Danas ćemo da radimo čitanje komentara. Izdvojit ću neke najzanimljivije komentare, dobro, s obzirom da imam ja mnogo komentara na svojim videoklipovima, s obzirom da imam preko 500, skoro 600 videoklipova, izdvojit ću neke od komentara koji su recimo meni bili najzanimljiviji, a kako njih budem izdvajao, tako ću da kroz čitanje njih komentarišem. Verovatno mnogi od vas i ne pročitaju sve komentare, ali opet ovo je, da kažem, jedna zanimljiva sekcija kroz koje možda bude jako interesantno, zanimljivo, a ujedno, iako niste vi neko ko često ostavlja komentare na videoklipovima, možete da vas podstakne da to i uradite. Pa sada ne znam koliko ću komentara izdvojiti, sigurno neću da izdvojim sada 100 komentara i nekih prvih, šta znam, 10-15 najzanimljivih. Pa mislim da je vreme da krenemo. Ajde da počnemo od prvog komentara. Kaže, prvi komentar koji mi je onako zapao za oko, što se tiče nekih stvari, Eugen Sabolović. Daj posveti malo vremena za snimanje i ovakvih stvari. Ok, WoW je 80% kanala i proširi to sve na malo, pogotovo sad dok si u usponu, malo recenzije, malo razni gameplay itd. Srce. To sam dobio na svom... Da li bih vam preporučio ovu igru, Gospodara Prstenova franšiza. Da, to je ono kad sam igrao Gospodara Prstenova, RPG igrica, znači brutalno kakva igrica bila, znači oni fight sa orkovima i ono. A sada neko generalno mišljenje o komentaru koji je ostavljen. Da, definitivno posle tog nekog Warcraft, ajde da kažem, serijala u kome sam ja non stop snimao kako Warcraft ovo izbacivo streamove, bukvalno znači ono što jeste, čovjek koji je porekao, 80% mog kanala je World of Warcraft. U mnogim slučajevima, kako je vreme, pogotovo u zadnjih godinu dana, ja sam nekako želeo da se udaljim od tog dela World of Warcrafta, želeo sam malo da se posvetim nekim drugim stvarima, ali odnosno nekim drugim videoklipovima tema, ali ono što me najviše ubijalo jeste da preglednost na tim videoklipovima je bila mizerno mala, jednostavno izbacim neki stvarno kvalitetan video koji je stvarno kvalitetan, ali uopšte ne dođe do nekih pregleda, recimo izbacim nešto vezano za Warcraft, neka bitna informacija, bam, dođe do 1000 pregleda, što je za mene, brate, fenomenalno. I onda sam jednostavno tome lomio, krenem da radim nešto drugo, pa se vratim, pa ovo, nego sad da ne dužim nešto mnogo. Da, definitivno sam počeo, pošto sam sad, nisam na WoW pauzi, nego sam jednostavno, World of Warcraft, skip, brate, kraj. Mislim, nije kraj, igraću ga i dalje, ali po pitanju kog vremena ne znam. Definitivno počeo sam da sagledamo malo kanal iz drugačije perspektive. Ono što planiram da radim jeste neke bitne vesti, malo više vlogova, malo više drugih igara, reviewa, opet da kažem te neke najnovije vesti u svetu gaminga, analize i te stvari. Mislim da će to malo da prosvetuje moj kanal, jer ne rade mnogi, da kažem, youtuberi tako te neke stvari. Ono što ja planiram jeste da moj kanal, da napravim od njega upravo to. Znam da neka preglednost neće da bude, ali na kraju krajeva ja sam YouTube bio shvatio malo ozbiljnije nego što sam trebao, što me malo, da kažem, bukvalno izgorelo, tako da sam odlučio neko ovo ipak ostane hobi, znači jednostavno hobi, kreiranje tih nekih videoklipova i tih stvari, tako da, definitivno bit će, bilo kako koju igricu budem igrao, analiza, prelazak i detaljno objašnjenje igrice, odnosno što sam nazvao sad ovo kad sam prešao The Walking Dead, moj iskren review, znači moje mišljenje koje sam ja stekao u igrici, a ne ono što su drugi uradili kao recenziju. Tako da, definitivno ovakvih videoklipova u budućnosti će biti mnogo više, tako da očekujte. Naravno, bit će Warcrafta, u kom periodu ne znam, ali sigurno planiram početkom sljedeće godine malo da krenem da razvijem još neke videoklipove u Warcraftu, ali bit će ih kako god. Ajmo sad na neki drugi videoklip. A sad drugi komentar koji mi je onako baš, da kažem, dodirno, ovo je jedan od mojih najrealnijih i najdražih komentara, ako tako mogu da kažem, od Ilije Galovića. Napisao je sledeće: Borko, drago mi što si odlučio da uzmeš malo odmora za sebe, sećam se sa tobom što se tiče Warcrafta, igra nije više ni 5% zabavna kao što je bila nekada, igra mi je već sad meni duge 4 godine i bilo je uvek momenta gde prestanem, pa sad se opet vratim, kažem, brate, to je World of Warcraft, imaš karaktere koje si izveo i što bi sve to bacio sad u vodu. Sada kada pogledam, bolje je da nikada nisam ni počinjao, da, nažalost je tako, jer da sam znao da će se ovako završiti, ne bi ni počinjao. Okrenuo sam se drugim žanrovima i počeo više da se opuštam i uživam u gamingu. Forza, COD, Assassin's Creed i drugi naslovi su mi promenili perspektivu u igrama. Tebe sam kao dragog streamera gledao kad god sam mogao i uvek si bio interesantan. Nikada nisam bio u fazonu, ma šta, gledam ovog Borka, sedi ovde, streamuje ovo. Zgotivio sam te jer si nekako, kao i svi mi, casual. Lik koji voli da igra igrice i tako ćeš mi ostati drag, jer
poistovećujem se sa tobom. Gledam te već 2 godine, drago mi je što sam naleteo na tvoj kanal i kroz ovo vreme do neka i upoznao te kao lika. Oduševljen sam bio kada sam video da streamuješ God of War, Wolfenstein i nadam se da će biti toga još. Nadam se da ćemo se opet gledati i zajedno uživati u tvom radu na kanalu. Uzmi sebi malo odmora koliko god ti treba i kada budeš spreman pozovi nas da učestvujemo u tvojim streamu i bit će nam čast. Znači ovaj komentar kada sam, brate, ja prvi put pročitao, ja sam znači ostao bez daha. Ovaj komentar je zapravo na mom videoklipu gde sam napravio klip World of Warcraft Outlander Standby. Ono što sam htio da kažem jeste da idem sad na neku standby opciju, bukvalno kad bacite kompjuter u standby i ne dirajte ga neko vreme. To sam uradio sa svojim kanalom mesec dana, apsolutno ništa nisam radio. I onda sam se, brate, lomio, da li ću da nastavim da snimam, da li neću, jednostavno da dignem ruke od kanala i onda sam rekao, ma daj bre, snimat ću kad imam vreme, batavit ću se više tog edita u bezdan da nešto, mislim jednostavno, većina vas je videla da na silu igram World of Warcraft, kao igrao bih, ali teško mi je. Što se tiče ovog komentara, znači ja stvarno nemam šta da dodam, ovaj komentar me je zapravo, mislim, u jednom trenutku i vratio na moj kanal i ponovo da krenem da snimam neke stvari. Ilija je recimo ovde objasnio, pored World of Warcrafta, ja sam streamovao Forzu, streamovao Forzu, streamovao Wolfenstein i mogu da kažem da su ti momenti bili jako zanimljivi. Sad, kada jako često streamujem jednu istu igricu ili menjam igrice, to zna da bude malo monotono. Sad, ono što sam ja zaključio jeste da malo te, da kažem, jače igrice, recimo kao što je God of War, ajde, Wolfenstein može tu da se nabroji, recimo ako bih krenuo da igram Spider-mana, ako bih krenuo da igram Call of Duty, neki malo bolji, i tako te druge malo jače igrice, bilo bi pregleda, recimo, mislim da krenem, da imam PlayStation, da krenem Last of Us da igram. Mislim, to bi relativno bilo jako zanimljivo. Tako da, u tim nekim momentima, ja stvarno počinjem da razmišljam da se vratim na tu neku sekciju, ali opet, kao što sam rekao u prethodnom svom videoklipu, radit ću na reviewima igrica, na novim vestima i na različitim vrstama recenzije, odnosno nekim vlogovima i tim stvari. Mislim da bi ljudima malo i to dobro došlo za promenu, pored svega onoga što smo snimili za World of Warcraft. Sad, hvala ti još jednom na ovom komentaru. Definitivno, ja nisam sad na nekoj vrsti odmora, bukvalno evo, popodne je, došao sam s posla i rekao daj da snimim jedan video klip. Mislim da bi ovaj video klip bio interesantan ljudima da čuju. Tako da, da, definitivno, da li će biti streamao, pošto stvarno dugo nisam streamao, možda jedno mesec i po dana, vrlo može da se desi ove nedelje da upalim jedan zanimljiv stream, neću da vam kažem koju igricu igram, ali neću da imam sad te streamove kao što imam kad sam se vratio na Trovo, da to budu streamovi, idemo na Trovo, na Twitch, na YouTube, svaki dan, 6 sati, ne, to je jednostavno dosadno, ljudi se jednostavno smore od toga. Ovako, znate, izbacite 2-3 klipa nedeljno, ubacite jedan stream nedeljno, sasvim dovoljno, sasvim korektno da se svi mi skupimo i da kažem, uživimo gledanja tog mog kontenta. Inače, hvala ti na ovim rečima, što si ti naletao na moj kanal i što si me doživio kao jednu, da kažem, jednu community osobu koja, mislim, ja generalno stvarno obraćam pažnju svoj community, gledam bukvalno na svaki komentar da odgovorim, i ako mi verujete, znači svakog čoveka sa ovih komentara, ja ga pamtim i znam u kom trenutku kad mi je šta pitao i da li je bio ikada na live-u ili ne, osim naravno ako ne promeni nick ili ikonicu, to jest profilnu sliku. Tako da, hvala ti još jednom. A sada, hajmo na neki drugi komentar. Ovdje sad imamo jedan komentar od Dejana Savkov. Odgovor, pored igranja World of Warcrafta, želeo sam da ubacim još jednu igricu koje bi delimično kada sam pokušavao da nabacim, da kažem, malo gledanosti pored World of Warcrafta, neka igrica koja je trenutno jedna od popularnijih, čisto da podigne malo rating. Mislim, to su jedni od delova strategije koje, ajde da kažem, youtuberi stalno menjamo, gledamo kako šta da uspemo da bi povećali malo svoju popularnost. Ali okej, to je sad manje bitno. Kaže, samo nemoj League of Legends, bivši sam Gold igrač, prestao sam igrati pre 3 meseca sa razvojom. Community je u igrici veoma toksičan, a igra treba da bude opuštajuća i interesantna, a to League of Legends nije. Sve ostale igre su okej. Želim tvoje mišljenje o Dauntless igrici. Okej. Definitivno, ako postoji neka igrica koja je neverovatno toksična, ili da kažem, ako možemo da kažemo da postoje top 3 toksične igre, League of Legends mora da budu te top 3. Znači, koliko sam ja Enrage-a video u toj igrici, valjda zato što je, nije valjda zato, nego zato što je besplatna i bukvalno pristup toj igrici imaju apsolutno svi. Znači, mogu da imaju deca bukvalno od 7-8 godina do ljudi, bukvalno svi, dok mogu možda sedi za kompjuterom, 60-70 godina, nema veze. I toliko rage-a se ispušta, toliko tih nekih
reakcija, da jednostavno, evo kao što je Dejan rekao, uništavaju ti taj neki povod za igru i to neko iskustvo igranja. Tako da je rekao, sve ostale igre su ok, to sve pod ostalim igricama, za uživanje, ajde da kažemo konkretno igranje, najveće uživanje u igricama jesu, dakle, definitivno single player igre, a u nekom normal, difficult modu za igranje, jednostavno opuštajuće malo napetosti i prolazak kroz sve ostalo. Znači, to ja mogu da kažem jedan opušteni gaming. Delimično sve igrice recimo ja koji igram ih na normalu, retko kad igram na hardu, jer zašto? Obično sam relativno jako umoran ili relativno nisam baš nešto spreman toliko da uložim u neku igricu da bi me ponela i onda brzo odustanem. To valjda stoji definitivno u moje ličnosti, jer takav sam kao ličnost. Evo, na primjer, kad sam počeo igram Dark Souls 3, bilo mi je teška, brate, nevjerovatno teška, ali mi je toliko ponela i mnogo mi je krivo što nisam nastavio da igram, ali postoji razlog zašto neću da nastavim da igram na računaru, da postoji nešto drugo, tek ću snimiti jedan video koji po tome. Tako da, definitivno, League of Legends je ostao isključen, kao i ostale igrice koje su bile u planu. Već sam u prethodna 2 ova komentara rekao o kanalu kakav će preobražaj dobiti kroz jedan vremenski period. Inače, koje je moje mišljenje o Dauntless igrici? Ja sam Dauntless igricu počeo da igram bukvalno na samome startu. Znači, ja sam nju pratio od momenta kada je bila najavljena, dobio sam beta ključ, igrao sam je i betu, igrao sam je ovako, pardon. To je definitivno bila neka igrica koja je kopirala Monster Hunter, izašla je malo pre Monster Huntera za PC i relativno je puno casual, znači možeš da radiš, imaš zadatke, nema mnogo igrača, ali u svakom trenutku možeš da pronađeš grupu za lov. Jer u jednom trenutku imao je ograničenje, imao je par mapa, ja sam igrao nekih mjesec dana i imao sam zabavu. Znaš koja je fora s tim? Fora je s tim da ne moraš da je igraš svakog dana, igraš je 2-3 puta nedeljno, sklopiš neku ekipicu, besplatne iz igranje što je dobra, tako za neko ubijanje vremena je fantastična, ali opet i malo je izazovna. Opet morate da radite u timu da biste huntovali neku životinju, sad verovatno kroz taj vremenski period dobiva mnogo promjena. Inače mislim da ih ima bukvalno na svim platformama, PlayStation 4, 5, PC, Nintendo, znači bukvalno Xbox, svuda je besplatno, ima nekih malih mikrotransakcija, ali ništa što bi uništilo gameplay, tako da neko, ako nema para da kupi Monster Hunter, inače ako neko pita da li može se porediti s Monster Hunterom, nema teorije, znači nema šanse. Isti je princip, znači strategija igrice, loviš životinje, ali na mnogo drugačijem, da kažem, nivou. Monster Hunter zahteva igranje, zahteva ulaganje, dok je ovo više dosta light verzija, da. Ništa, hajde pređemo na sljedeći komentar. Sljedeći komentar je od Cigarette Tower, vrlo zanimljivo ime. Kaže, šta misliš o Ascension World of Warcraft serveru, jesi li ikada pokušao tamo da igraš, inače izbacio neki novi projekat sa 20 plus novih custom klasa koje zamenjuju trenutne, preporučio bih ti da baciš pogled. To je inače bilo, nešto je postavljena pitanja za ekspanziju Mist of Pandaria Tauri server. Pa ovako, taj projekat koji je Ascension izbacio, pratio sam dosta vremena, znači bukvalno od samog početka, ali ni u jednom trenutku nisam rekao, sada ću da odem i da ga probam. Jednom sam ga skinuo, ulogovao sam se, ali, da kažem, moje vreme koje je bilo posvećeno World of Warcraftu bilo je najviše posvećeno retailu, tamo sam igrao. I onda bukvalno rekao sam, ajde kad napravimo ovdje pauzu, vratit ću se tamo. Inače, sama priča o Ascension World of Warcraft serveru je zanimljiva i mogu da vam kažem jednu stvar, šta sam primetio, kada se izbaci neki build ili izbaci neki videoklip sa njihovom temom, jebote, znate koliko te pregledi skoče, znači u roku od 48 sati oni prebace 50.000 pregleda, mislim, to izbace random neki kanali koji da imaju 100 subscribera, znači, random kanal izbaci nešto zanimljivo, nešto što se radi o njim, ja ne mogu da verujem da ljudi baš toliko daju tome znači, mislim, pazi, zanimljiva je fora da su od World of Warcraft igrice napravili totalno drugu igricu, jer vi sad, kad imate toliko klasa, možete da miksujete apsolutno sve talente koje postoje, apsolutno sve stvari, znači vi ne samo da ste, vi ste bukvalno sklonili sve granice koje je World of Warcraft postavljao i kada sklanjate sve te granice, to su
milionske kombinacije, da li ćete da postavite recimo da vaš mage ima charge od warriora, da priest ima stealth, da Tauren može da, ne znam, da ima interception od humana i te puno stvari, mislim, naravno ograničene stvari, ne možete vi sad sve apsolutno da stavljate, imate njihov time and tree i na osnovu toga možete da postavljate određene stvari, ne možete vi sad sve da uzmete, mislim tipa ako imate 10 mogućih talenata, možete samo 10 mogućih talenata da pokupite. Sad, na kom principu rade, da vi recimo možete da uzmete 10 talenata pa više ne možete ih menjati, vi morate zaraditi neki currency in game, znam da postoji jedan server gdje kada vas neko ubije može da lutuje vaše stvari i vi ste onda apsolutno goli u tom trenutku. I onda morate ponovo da tražite stvari i onda idete po dungeonima, jedno, drugo, treće, sad ne znam da li se dungeoni mogu raditi solo ili ne. Mislim da do nekog trenutka mogu da se rade solo, ali zavisi opet od dropa i to sve. Mislim da su oni na Wrath of the Witch King ekspanziji, ali da se drži isključivo samo Azerota u ovom trenutku. Mada mora se nešto unapred ovaj. Par puta sam čuo da su me ljudi pitali za taj server, nikada nisam tamo otišao, ali ne znači da neću. A imam baš onako solidno mišljenje, mislim, ideja je stvarno fantastična, ono. Idemo dalje. I kao posljednji komentar za danas, pošto generalno malo više pričamo o komentarima i odgovorima, je John Milisav, koji je odgovorio kada da očekujemo prelazak Tower of World of Warcrafta na MOP ekspanziju. Odgovorio je, ja se pitam zašto Warmane ne dodaje neku novu ekspanziju, a ne samo MOP i VOTVK. Mislim da su to super ekspanzije, ali malo dosadi sa vremena na vreme. I bilo bi lepo kada bi ubacili kataklizam i nešto nove da privuči igrače, a ovako cupkaju u mestu. Pa ovako, ja sam puno razmišljao na toj temi, generalno, Warmane je bukvalno migrirao sve servere, znači kada se pojavi neki malo manji server i krene da opada, oni ga bukvalno kaže da vi želite da postanete deo nas i onda vlasnika servera kaže dobit ćete te i te benefite i on kaže ok. I onda bukvalno omogući prebačaj svim tim igračima na Warmane. Tako je Warmane opstao svih ovih godina. Druga stvar, naravno postoje još neke druge stvari, ali nećemo sada pričamo o opstanku Warmane na tom delu, pričat ćemo o njegovim ekspanzijama. Warmane će se u jednom trenutku naći u problemu. Tako da ja smatram da oni definitivno pripremaju neki veliki projekat, jer kada se u jednom trenutku bude pojavio Wrath of the Witch King na live servere, Warmaneova populacija će biti prepolovljena. Neće se ugasiti, neće ništa, ali jednostavno bit će prepolovljena. Inače, postojeće još uvijek ljudi koji će igrati na Warmaneu, koji će biti u fazonu zašto bih plaćao World of Warcraft 13, 14, 15 evra mesečno, a ako mogu da isto to igram besplatno. U čemu je razlika? Da li je razlika u ljudima, u populaciji, u shopu koji se ne kupuje. Definitivno ako to budemo gledali, na originalu će biti boostera, moći ćete znači, da boostujete svoj kako se zove, level up, što rade boost će prodavati boost, kupovat ćete ga ovdje, opet će sve to da ima i tamo i ovamo. Ok, ja kažem, nijanse će biti u pitanju da će biti bolje na originalu nego što bi to bilo na Warmaneu. Sad, definitivno Warmane, po nekoj mojoj logici, ono što bi trebao da uradi da bi opstao u tom delu, jeste da isključi 2-3 servera od ovoga, kako se zove, Wrath of the Witch Kinga, recimo može jedan da isključi, nije ni bitno, i da oslobodi jedan dobar server. Pošto isto Pandaria ima, nije toliko uspešna, Draenor niko ne želi da igra. Koja je sljedeća najtraženija ekspanzija? Legion. Tako da očekujem krajem ove godine, znači negde u decembru, krajem decembra, početkom januara, da će da izbace verovatno neku informaciju da naporno rade na recimo na Legion serveru i da nam omoguće to neko Legion iskustvo. Kada bi to uradili Legion, kao što bi to uradili sa Wrath of the Witch Kingu, mislim da bi ljudi značajno to cenili i da bi se vratili tamo da igraju, tako da bi te neke čak i ljudi privuko da ne igraju na original, nego da dođu kod njih na Legion server, što je mislim svakako ono. Ja sada biram da li bih igrao na kvalitetan Legion privatnom serveru ili da plaćam Wrath of the Witch King, pa 2 puta bi razmislio u mom slučaju, ali mislim da bih otišao da igram na Legionu, tako da ono, to je definitivno to. Inače, društvo, to je bilo sve za dan, što se tiče ovih komentara, mislim smo imali koliko 5-6 komentara, sasvim je za nas dovoljno, i brati, imamo more komentara, ovo će biti prvi deo, tako da mogu svake nedelje da izdvojim nekih 4, 5, 6, 7 komentara, u zavisnosti koliko toga imamo od objašnjenja i da pričamo, a vi možete da ostavite komentare dole u sekciji, koje ću naravno ja da odgovorim što preko tastature, što preko ovako na live-u, ukoliko budu bili neki interesantni, jako ih procenim da budu interesantni, i tako da kažemo da se malo družimo. A mogu bi da napravim
nekad je neki Q&A. Društvo, hvala što ste bili prisutni, a mi se vidimo u nekim novim videoklipima, pa sve vreme gledam ovako ovdje u ekranu, umjesto da gledam ovdje u kameru, nemojte to da me zamerite. Da, ona glavna stvar, ostavite like 1, 2 i ostavite dislike, čekaj kako ide na YouTube, da ide ovako, mislim ovako, like ili dislike, like ili dislike i naravno ostavite srce na komentar obavezno kada vam ja odgovorim, nemojte da ste takvi. I šta sam još ono teo da kažem, subscribeujte se ljudi, šerujte da porastemo malo, zajednica je mala, što kažu, malo nas, ja smo, ajde sad da ne preteramo o tome, ja se sad odjavljujem, mi se vidimo, ćao drugari.